Odbojkašice jedinstva stigle su u Milouz umesto u predviđenih 11 sati prepodne, stigle su tek u 5 popodne. Jedan pomeren let, drugi pomeren let i dosta čekanja na aerodromu uslovilo je to da dođu poprilično umorne, obzirom da su i Stare Pazove krenule u 4 ujutru ka aerodromu Nikola Tesla u Beogradu, a eto tek oko 5 sati popodne su stigle u Milouz. Nisu imale previše vremena, u stvari nisu imale uopšte vremena za odmor, već su odmah morale na prvi trening. Trening upravo traja, mi smo iskoristili priliku pre samog treninga i u hotelu da ih pitamo kako su one podnele put i šta očekuje od sutrašnje utakmice, pa predlažem da ih saslušamo. Naravno, razgovarali smo sa prvim trenerom Jovom Cakovićem, pa ajde da ih čujemo. Bio je put jako naporan, krenuli smo jutro sa Stare Pazove 4 ujutru, jako malo sna smo imali svi zajedno. Putovali smo više od 12 sati, ali evo, nemamo vremena za odmor, stigli smo u 4:30 u Milouz, već u 6 imamo trening, tako da nema vremena za odmor. Mislim da su sve devojke umorne i teške, ali mislim da nas to neće sprečiti da sutra damo sve od sebe i da ostvarimo pobedu. Dugačak je bio put, ali evo, stigli smo, radit ćemo prvi trening. Ja smo malo umorne, ali svakako nam je ovaj trening potreban da se malo naviknemo na salu. Svakako da očekujemo dobar meč i da probamo da ponovimo rezultat koji smo napravili kući. Očekujem sutra jednu neizvesnu utakmicu, očekujem utakmicu gdje će svaki set da se reši sigurno na jednu ili na dve lopte i verujem da će moj tim iz ove sale da izađe kao pobednik i da nastavi takmičenje u Kupcevo. Dakle, sutra od 19 sati, tačno na ovom mestu u Milouzu, odbojkašice jedinstva odmerit će snage sa ekipom francuskog Milouza, sa kojim su u Rumi odigrale meč koji su pobedile nakon 5 neizvesnih setova. Ova utakmica ima jedan veliki značaj jer sutra ko pobedi, odnosno mnogo će značiti rezultat kojim neko pobedi, da li će takmičenje nastaviti u CEV kupu. Ono što treba spomenuti, kao jednu malu zanimljivost za sam kraj, jeste da će odbojkašice jedinstva imati podršku od otprilike nekih 30-40 navijača. Neki stižu iz Srbije, ali dobar deo njih čini klub Srba iz Milouza, koji je izrazio i veliko interesovanje za ovu utakmicu, te su zamolili čelnike odbojkaš kluba jedinstva da im nabave kartu za ovu utakmicu, što su oni uradili, tako da sutra će u ovoj prelepoj hali i odbojkašice jedinstva imati podršku, tako da sutra svi navijamo za jedinstvo, a prenos će biti na Arena Sport kanalima. Toliko za sada iz Milouza, veliki pozdrav!